17 časova. Radio Televizija Srbije. Radio Beograd 2. To rekli su mi, gospodine, vi ste promašili temu. Pa ja sam onda promašio život. I ne znam šta će da budu sam. Kaže, ja ne mogu više te čuva. Šta da ti radi, kaže, snađi se kako znaš. Mi smo kao u kafesu. Za nas to je najmrtvo. To je mrtvo za nas, naročito. Ja bih želala neko da me usvoji. Da bih želala. Govori da bih te video. Program dokumentarnog zvuka. Ako ste došli u Preševo, niste obišli ovu instituciju kao da niste bili u Preševo. Vi jeste došli u tipično preševsko mesto i u tipičnu preševsku kafanu. U kafani Srna, preševska čaršija, sigurna muška kuća. Umoran sam od života, umoran sam od kafana, umorno je srce moje, umorno. Ovde je nekad bila radnja, moj otac je pinter, bio pinter zapravo, otac mi je pokojni, pravio je buriće, pravio je tako, kace, burad i to, onda je stric porušio zidove, napravio novu kafanu u formima, kad smo mi malo porasli, to je prešlo pod našom jurisdikcijom i to tako ide jednostavno, za nešto treba biti stvoreno. Kad je njegov stric otvorio ovu kafanu, jedno mesec dana je radilo tako na đuture i nekako nije dobro išao posao. Njegov deda, pokojni Denko Pinter, bivši četnik, odvede njega u Vranje kod Miteta Tabita, čuveno Mitketovo kafanče, čuveni vranjski kafeđija sa tradicijom. I kaže, daj ovog unuka da uputiš u poslove kako da drži, da bude kafeđija. Kaže, moj radnik Torko, sad je izašao u penziju, koji je bio roštiljđija kod njega, evo ti on, pa ti, on će da te pouči. I moj drugar Necko je svaki dan išao ujutru u 6 sati za Vranje, do 7 ovde dovede Torka i uveče u 7 ga opet vraća kolima. I tako nekoliko meseca. I onda je Torko nama držao, dobro, ja sam bio drugar i slušao sam. I onda mu je nekoliko saveta dao i on se pridržavao tih saveta koje je preneo na svog bratanca, sadašnjeg vlasnika, Dobri Pešić. I on je rekao, kad radiš, i ono po Svetom pismu 6 dana radi, tamo 7 odmaraj. To jest, nemoj da dozvoliš da pare jedu tebe, ti jedi pare. I zbog toga on tu tradiciju drži, znači kod njega u nedelju kafana ne radi. I još puno, puno toga koje taj Torko pokojni naučio Necka, a i kasnije njega. Naprimer, dok je Torko radio kod tamo Mitketa u Vranje, on je smeo dnevno da pojede pola pljeskavice za doručak i to je sve. A kod Necka, kad je došao, Necko je rekao, Torko, jedi koliko hoćeš. Zašto? Ako ti sam ne možeš od svakog gosta da strpiš malo, po 10 grama, da dnevno za jednu, dve pljeskavice da izjedeš, i Torko jede i njemu se više jedan put paštetu naručuje. Šta radiš, Torko? Svadiše mi se više ove pljeskavice, svaki dan pljeskavice. Pa kažem, 30 godina ti se nisu zgadile tamo u Vranje. Pa kaže, onaj tamo ne daje, kaže, sve kontroliše. A što se Torka tiče, to je istina, da tog Torka nije bilo. Verovatno ni ja ne bi znao to što danas znam. Jedan dobar deo je njegov, znači dobar deo, kuhinski deo, pošto sam ja sam pre toga i sam znao oko mesa. Ja sam inače i kasapin. Znači, znam da koljam i sva ta priprema. I dobar deo i ugostiteljskog ponašanja je s njegove strane. I on je inače bio veka vek konobar, a radio je kao kuvar u kuhinji. Svojevremeno je bio pod kaznom, ovde radio u jednom restoranu za tadašnju komunističku Jugoslaviju. Njega su pod kaznom poslali iz Vranja da radi u Tozinu kafanu, takozvanu, i za kaznu nije smeo da jede ništa drugo sem kuvana jaja u to vreme. Torko je pokojni to pričao.
Samo kuvana jaja za doručak i to ne znam na broj, 2 ili 3 komada i to mu je sve. I hvalio se svoje vremeno da je služio Tita s belim rukavicama, to je kao značajno, bele rukavice, i služio on i mi tata, tabi služili Tita. To je što se to torka tiče. E, posle toga, kafana inače ne liči ničem, ničim više na ono što je nekad napravljeno, zapravo, kako je rađena kafana. Godine su učinili svoje promene, drugačije je sama namena kafane tadašnje bila drugačijeg tipa nego u odnosu na današnji. Za susjednim stolom tamo je profesor francuskog jezika iz Raovice, Albanac po nacionalnosti, inače čest gost Donove kafane. Tamo za onim stolom je moj brat Čeda, šofer u ambulanti, i doktor Branko, ginekolog, sada penzioner. S ove strane besnik Arifi, on je sin načelnika bivšeg u opštini, i Beriša Ljuši, ne znam kako mu je ime, on je isto iz jedne porodice gde su svi njegovi stričevi ovi školovani, tako da Boško Konobar, on je iz Gnjilana, to jest iz Pasjane selo, to je preko brda na Kosovu, a trenutno živi u Vranju. I tamo u kojini radi vlasnik kafane Boban i dve valjda pomoćnice kuvara koje tamo rade stalno. Ja sam Alifet Nuredini iz sela Miratovac, jedno pogranično selo sa Makedonijom. Nas odvaja granica 500 metara, 500 metara granice sa Makedonijom. U gimnaziju radim već 24 godine. Još radim sa djecom srpske nacionalnosti. Pošto oni imaju samo 4 udalenja, znači imaju po jedno udalenje u prvom razredu, drugo u drugom i u trećem i četvrtom razredu. Mada ima u prvom razredu po 2 i u drugom po 2 učenika, a u trećem i četvrtom ima malo više. Znači imam 2 đaka u prvu godinu i 2 đaka u drugu godinu. Zapravo u prvu godinu ima jedna Romkinja i jedna Srpkinja, mogu da i napomenjem sa imenima. Jedna se zove Milica, Romkinja se zove Elma. Jesi ti, Srbine. Kafana je specifična zbog raznolikosti gostiju, pre svega. Znači, priča je prosta, mislim, kao obična kafana, s tim što je prostor mali, i onda su ljudi upućeni jedni na druge, maltene, i pošto je prešao inače malo kao mesto, i svi se mi jako lepo znamo i poznajemo, i ko je od koga, i šta je ko zašta sposoban da učini, i ili da ne učini, i tako. Moj deda, ko moj pradeda, sve. Tako je, znaju se koreni svi. Ovde je malo mesto, mi se svi znamo. Nema problema među nama. Konobar je mlađi od mene, zove me Čiko. A on je sa Kosova, Konobar je sa Kosova. A mi sami kao vlasnici važimo za jedne pokoje, da eto malo sad i sebe pokolimo po časne i poštene ljude, da ne, znači ako ne jede svinjetinu, nema svinjetine za njega, ima kiletina, ima teletina, junetina i tako dalje. Svaki čovjek koji je nameran da u miru pojede i popije i potroši svoj novac kod nas je dobrodošao. Ajde ogres, kako ovo ne odbijemo ništa, sve što se jede, jedemo. Šta nam se služi ovde, ovo mi jedemo. A on, moj drugar, pogotovo, on od 12 pa do 6, tri puta jede ovde. Odemo kod 9, pola 11, pola 10, odemo. A inače, meni je ovde radno vreme. Radio sam ja 30 godine, sad ništa ne radim. Pošto dete rade u Švajcarsku i sin iz Naška, imam uslovi dobri. Tako da oni šalju, ja trošim i tako da. Najmanje mjesečno 500 franaka ja ovdje potrošim. Najmanje.
50.000 ovde je potrošio. Ali neka vam kaže, ako u nedjelju što ne radi, radnim danima, ja sam od pola 12, 12, sve do pola 11, pola 12. Sad vidite koliko je. Znači, mi ne gledamo ko je. Nama je važno da se družimo, da pijemo, da, ne samo da se pije, da popričate sa njim, da kažete vaše probleme. Da. Nekad postojala izreka kad će nekome da plati, kaže, pare u duvan. Znači, tada se bila je unazad pre 20 godina i više, duvanska industrija je bila jako razvijena, onda se gajio duvan i onda cela porodica, počeo od dete od 4 godine pa do starca 80 godine, išli su u berbu duvanja, nizanje, sušenje i predavanje duvana. Kad se predao duvan u takozvani monopol, znači to je imalo i Preševo i Bujanovac i Vranje i Han i ne znam Niš, te duvanske izvali su se monopoli, kad se predao duvan, međutim pare nije bilo odmah, nego pare su se davale posle mesec, dva, tri, pet. I kad neko kupi od nekoga kravu, a treba da mu plati, kad će pare? Pare u duvan. Znači pare kad dobije pare od duvana. E, sada ovde pare kad stignu ovi Švajcarci i Nemci, to je obično kad je ovaj Bajram, praznik njihov, ili kad je katolički Uskrs, tada obično dolaze, znači pred Novu godinu, i onda je tada ono pare od duvan, dolaze para i Švajcarsku, i tada su ovde prodavnice pune, troši se, tada stignu ovde sveže pare i tako. Uđete, na primjer, u jedno, kod mog jednog radnika u dvorište, od 2 hektara ima 4 kuće, jedan stric, drugi stric i on i brat. 3 kuće su prazne skroz, znači stric komplet sa sinovima, sa ćerima, sa zetovima, sa unucima, svi su u Nemačkoj, samo dođu, dajte tu 15 dana, dođu za Novu godinu, ovi stariji možda tu nekoliko dana, a ovaj moj radnik, jedan moj sin u Irskoj, čini mi se, drugi je u Prištini, on, žena i majka. Ja sam dve i po godine radio u Švajcarsku, a? I onda sa diplomom, fakultetskom diplomom. Preševo nema nigde, ne u Evropu, nego ni u svetu. No. Ne možeš ti u Evropu da odeš negde pa da traži, sto sam bez para, mogli hleb da uzimam. U Preševu bilo gde da odeš, samo kažeš, došao sam da pijem. Samo ti kaže, uživaj, brate, jedi, pi, šta god, kad ti Bog da, onda ćeš da platiš. Toga nema nigde u svijetu, baš nigde nema. Ja sam bez jednog dinara, verovali ili ne, evo, prazni su mi čepovi. Mogu ja da kažem, Boško, nemam para, piši. On će da piše, i dobriša, gada, da. Samo ti uživaj, druže, kad ti Bog da, onda ćeš ti meni daš. Pa toga nema nigde. Ne samo kod njega, nego u svim kafanama. Ovo je jedina kafana tog tipa. Jedina kafana. Takvih kafana nema, ne da kažem u Preševu, nego nema, ne verujem da ima i u drugim mestima ovde u okolini. Možda negde u nekim selima ima takva kafana gde se svi druže sa svima, ali ovo je gradska kafana, a svi se druže sa svima. Znači, i ukoliko dođu i gosti sa strane, i oni, znači, se odmah upadaju u razgovor, druže se, pričaju međusobno i tako. Svejedno, ne razlikujemo mi između srpsku i albansku kafanu. Ali u srpskoj kafanu ima dobra rakija, hrana mala drugačija od naše albanske. Ne se gleda gazda, da li je Srbin, da li je Albanac, mislim na primjer kod doktora ili kod negdano javnom mestu, da pitaš da li je Srbin, da li je Albanac, to je glupo pitanje. Priča se srpski, albanski, niko ne obrati pažnje koje šta je. To je, u Preševu takvo je bilo uvijek.
ima ovde jedna česma koja se, mi zovemo Srbi lekovita voda. A šiptari zovu kroni keč, što znači na albanskom jeziku znači loš izvor. U oči Đurđevdana, znači 5. maja, na tom izvoru se okupe i Srbi, i Cigani, i Šiptari, znači i tu vezu neke crvene končiće, bacaju pare, znači bez obzira, znači, pošto ovde Šiptari, to jest Albanci, su muslimani ovde, prešao nema katolika i ortodoksa, pravoslavaca, Albanaca, mada tamo Albanih ima, ali oni bez obzira to idu na Đurđevan, što znači da, iako su prešli, oni čuvaju neke relikvije, znači iz hrišćanske, tako da to se poštuje. Mi dan danas idemo na sahrane kod Albanaca, oni dolaze kod nas na svadbe, idemo, oni dolaze kod nas, zavisi od koje koliko sa kojim prijateljem, koje koliko poštovao. Moj otac kad je moj otac umro pre 30 godina, bilo je skoro više od pola možda Albanaca na sahrani. A posle kad se pokojnik spusti u grob, onda posle po našem običaju ide se tamo odaju da se ruča, onda Albanci ne dolaze, idu se kući, a naši ostanu, pa opet ostanu oni najbliži koji su došli sa strane. Prazna mi kuća, imam dve kuće. Ali loše se osjećam. Jer kad porasne dete do 20 godina i na kraju ti pozdravlja u 9 sati da ode, to je najgore u životu. Ali život je takav da nema zaposlenje kod nas. Toliko je malo mesto da ne može da radi, nema što. Mora da ode. Evo, on je u srednju školu, ali on od toj platu ne može da opstane. Teo ne teo. Nešto da bude da opstanem, nego zbog troje dece, dva blizanca, sam školovao u Tiranu, znači pet godina, sedam sa era. Ja sam dobio po 300 evra. Kako mogu da ja školujem? Ona mogu sam kredite uzimati. Pa ima sada, gde sam bio, pa gde su ti pare? Kako, gde su mi pare? Pa ja sam tebi postao. Koliko mi je bilo plata? 30 evra. Pa odakle sam ti postao 70 evra? Odakle? Znači, ja sam morao da uzimam kredit zbog njih. Ovo je predškolsko, ovo je treća godina. Ali ja za ovde više one nesu. I ja ne očekujem da njih jedino tri nedelje u godinu dana možda ih posetim. One da dođe kod mene i ja da idem. Nemam dalje ništa. Evo, ona je sad je predškolsko. Ona za godinu znači da ide i gotovo. Šalju mi stalno, evo. Jedina uteha je rakija. Kod mene jeste. Evo, ona pije kafu, ovaj mala snaška bitnala. Njima je dobro. Hvala Bogu, njima je dobro, ali za nas teško. Gde god da smo, za nas je teško. Jedno mogu da vam kažem, da oni u roku 15-16 godine više nisu naše deca. Oni su Švajcarci više. Kad budu oni došli za 15 godine, neće znaju albanski da priča. Pričaće švajcarski, nemački jezik. Ja ne mogu da ga razumem. I to je kraj. Ne, to je gotovo više. Ima svaka treća kuća i ima nekoga u Čvečarsku. A da nisu oni, mi smo gotovi. Kod nas radi milicija i ambulanta. Čujte. I gotovo. Moje selo ima otprilike jedno 5000 stanovnika. Verovali li ne, više od 2500 stanovnika je vani, u Švajcarsku, Nemačku, Belgiju. Kad sam ja bio učenik u osnovnu školu, u moje selo, bilo je 4 odelenja osmog razreda, 4 odelenja. Sad, u prvom razredu, ima svega 16 učenika. Zamislite sada, u moje vreme, sad pre 46-7 godina. 4 odelenja, sad jedva jedno odelenje. Kad je bio švajcarski ambasador jedan put, prešao, pre 10 godina, bio neki incident ovde i on došao. Međutim, on došao, ali bio je ovaj praznik muslimanski Bajram i Albanci tad nisu bili na poslu.
samo mi Srbi smo radili, pošto nije bio naš pravi. Moja dva radnika Albanca nisu bili na poslu. I došao onaj, obučen ovako, da ne kažem, prosto nije kao kad dolazi, na primjer, američki ambasador, pa tu džipovi, pa sve specijalci naši, pratnja, ovo ono. Došao čiča sam, jedna devojka, srpkinja prevodilac i jedan švajcarac, vozač, inače bosanski zet koji je naučio srpski. Došli tu u hodnik, onaj čiča sa torbom, šta je ovo, ispostavio se švajcarski ambasador, imao zakazano sa predsjednikom opštine, predsjednik nije bio došao, pošto je praznik, ali ovaj je došao malo ranije, pola sata, predsjednik je posle došao. I mi da dočekamo, naručimo kafu, primimo ga, ugostimo ga i onda nas pita, on, ova devojka prevodi i on nas pita, jesi smo bili svi Srbi? I on nas pita iskreno, znači mi sad mogli smo da mu kažemo svašta, ali mi smo iskreno rekli, kad je, na primjer, sada Bajram, naši komši, dok se ne žive u zgradu, donesu mi baklave. Kad je Uskrs, ja barbam mesto 100 jaja, 200 jaja, pa dam ovom komši, pa onom komši, odnesem jaja, razumiješ? Tako da, znači, imali smo i dan danas to postoji, to poštovanje. I mi smo tom, ovaj, i onda se on čudio kako oni tamo znaju politika, uprešio je rat, u stvari rat, jeste političari vode rat međusobno, a mi ovdje narod kao narod. Kaže ovaj šofer u Švajcarskoj, za jednim istim stolom sede švajcarac Nemac, švajcarac Francuz, Italijan i retroroman. Rekao, jeste, evo sad odemo u onaj kafić gdje smo bili, ovaj, za jednim stolom sedi Srbin, za jedan Ciganin, to je Rom, na jedan Albanac, za trećim Turčin. Nemoguće. Moguće, i to je razlika, ovdje će jedan da plati, a tamo u Švajcarsku svak će svoje da plati. E, sada pita on pitanje, kako vi, to je bilo pre 10 godina, kako vidite budućnost Preševa za 10 godina? I jedan moj radnik, sad je pokojnik, kaže njemu, ja ne vidim nikakve promjene u Preševu da će da budu, ali će biti u Švajcarskoj velike promjene. Kako velike promjene? Pa kaže, Šiptari će da traže jedan kanton. Pošto taj najmanji kanton ima manje stanovnika nego što broj Albanaca u Švajcarskoj. I on malo se kiselo, on nasmeo, nije mu baš bilo prijatno. Profesor iz Nikšića, terena na ovom Novopazaričkom univerzitetu. I on ulazi jednom mesečno ulazi ovdje u kafanu. Bude tu po dva ili tri dana. On sedi sa nama i kaže, Sadri, aj, ti ne ručuješ to, ti znaš šta da ručuješ. Kaže, uzimamo cveklu, krompir, sir, pa urne bez, svega vam malo, svega vam malo. Znači, nije nama da se ne jedemo, mi imamo svoje kuće, mi imamo tamo naše obrve. Imamo dve kuće. Nemam što nemam, što ne postoji. Dve kuće imam. Sad sam pravio skoro pre, nema 5 mjeseci, 100.000 evra sam kuću pravio drugu. Znači, imam kući sve živo, i rakiju, i vino, i sve. Ali ne mi se pije kući. S kim? S kim da pijemo? I dođem ovde, zovem njega, dođi, da se družimo. Ko te pita za pare, ja ti plaćam taksi, dođi. Dođi, taksi, plaćam ti. 3 evra košta taksi da ga dovede i da ga vrati, manje više. Najmanje dodaj veće da budemo ovde. Legnemo, zaspijemo, odmah zaspijemo. Kad piješ, onda se spava, pa onda ujutro zdravi, pa nastavljamo, sutradan nastavljamo. Oh,
Kakve žene u kafanu? Pa žene nisu za u kafanu. Žene su za kući. Pa muški smo, bre, komotnije se osjećamo kad smo sami. I lakše pijemo. Ovo je sigurna muška kuća. Čekaj, čekaj, Boško, Boško. Čekaj, čekaj. Ovo je Gerica li? Se isprazni, jesam rekao. I dođe vam da ti naručimo. Ja sam rođen ovde, ovde odrastao sa tim ljudima. Bilo je nekad mnogo više Srba ovde, drugačije se živelo, komotnije možda da kažem. U smislu komotnije. Živelo se normalno, kao što se i sad živi normalno. I taj osjećaj ne mogu da uporedim sa nečim drugim jer sam odavde. Ovde sam, nikad se nisam ni odvajao nešto posebno. Ipak mi je drago da sam ovde i sa tim ljudima. Sad normalno. U svakom žitu kukolja postoji normalno i ovde imaju sporadičnih dešavanja, sitnih čarki, provokacije iz naše, iz njihove strane, znači bez razlike, svi se nešto nekad nešto dokazujemo, ali se to svede na neki minimum i okej je. Smatram da čak svoj, ja sam namenski otišao iz Preševa po znakovima navoda, otišao sam da formim porodicu, da imam decu i sve to i da mi deca budu Srbi. To je činjenica, moja su deca Srbi i da jednostavno možda to možda nepravilno s moje strane da ta moja deca, ja neću da uče albanski, to kažem, možda je to nepravilno, jedan jezik je jedan čovjek više, ali s druge strane sam maltene i razočaran. Mi moramo da dežurimo, da bdimo nad tom decom u Vranju, da ona budu bezbedna, moramo da ih vodimo u školi, moramo da ih vodimo u vrtiću. Non stop mora neko da bude prisutan uz tu decu dok ne budu odrasla do jednog određenog nivoa. Dok su ovde i tamo su im dostupnije sve negativnije stvari, su mnogo dostupnije toj deci tamo nego ovoj ovde. Ne kažem da smo mi izolovani, sad smo mi neka sela, neka zatucana i mala sredina gde se sve to ne osjeća. Normalno, imamo mi uvide u sve to, i tu i televizije i mediji i sve ostalo. Ili je to moje, samo moje lično shvatanje da se ja ovde osjećam jako bezbedno. Pitate kolege srpske nacionalnosti, da li se slažu oni sa nama? Ne, nas sa njima. Jer smo mi većina tu. A prvo treba da pitati roditelje i učenike. Oni imaju svaku najbolju reč za nas, pogotovo nas. Pošto nisam ja jedini što predajemo u srpsku nacionalnosti, ima i francuske, engleske i latinske, pošto ja predajem latinske. Onaj koji mi je bio drugar i dalje mi je drugar. Ko mi nije bio drugar, nije mi drugar. Pa bez obzira da li bio Srbin, Albanac ili... Ovo je čaršijska kafana. Da, inače, ako me budete tražili kao dobri, a nećete me naći ovde u Preševu, treba da tražite Dobrišu. Reportaža je snimljena u kafani Srna u Preševu. Govorili su vlasnik i gosti kafane. Ton majstor Damir Gođevac, autori Dušanka Petrović i Milena Radić. Umoran sam od života, umoran sam od kafana, umorno je srce moje, umorno. Jer na njemu leži rana dugo već, stare rane iz mladosti. To su ostale. Zatvorite sve kafane, nek se moja duša smiri, da zalečim srcu rane što me bole, da ne slušam violinu, niti onu pesmu njenu što je nekad ne.